Proslava seoske slave Svetokirike i Julite u selu Smilovci počela je dan ranije. Višedecenijska tradicija nije narušena i ove godine, a u centru sela u subotu uveče okupio se veliki broj Smilovčana, ljudi poreklom iz ovog kraja, ali i veliki broj gostiju. Ove godine radila je i seoska prodavnica, stolovi ispred nekadašnje kafane, kao u neka stara dobra vremena. Dimio je u centru sela i roštilj, nije izostao i po neki kotlić. Za svakog po nešto, pa je narodno veselje u selu Smilovci moglo da počne. Bili su tu i muzikanti da zajedno sa Smilovčanima dočekaju Svetokirika. A Smilovčani ko Smilovčani, uvek spremni za zabavu i šalu. Jutro će ga otpimo li? Čidemo na manastir, bar. A? Na manastir čidemo. I ko će ga otpimo? Nema da ga otpim ništa, nego če je Dibiće pije. Blažno bek na poslov. Blažno je. Da, da. Pa ne boj da me slikuješ, be. Pani se. Sok će me vide, pa će reći taja trezna. Ajde, kmete, kaži ko se dešava jutro u Smilovci, ajde da čujem. Jutro će ti kažem da dneska ne mogu će mi spadnu zubiti. U selu smo zatekli poznatog dimitrovgradskog ugostitelja Sašu Koleva, poznatije kao Saško Oaz. Saznali smo da će sutradan biti predsednik žirija za ocenu gulaša, pa smo iskoristili priliku da ga pitamo još neke stvari o tradiciji ovog kraja. Zadušeno je sa što jedno naše, da kažem, jedno od tija, što ja ne mogu da odredim baš, ali zadušeno si je... Caribrodsko zadušeno. Caribrodsko, nemaš ti, tamo imaš sve potrebe, samo ta duma mu kaže zadušeno. Koje je najkarakterno Caribrodsko je? Možeš i da ga odrediš ti? Pa gledaj, pri nas je... tradicijono nalipanje na sušta. To je prvo, sarmice od vinovu lozu, kisalo zelje i tako. To je prvo, po drugo je sije vasulj. Tradicija je nastavljena. Smilovčani su se okupili, popričali, popili i zamezili. Proslava je potrajala do duboku u noć uz obećanja da se i sledeće godine u oči svoje seoske slave ponovo okupe na ovom istom mestu.